I dobrodošli ljudi u još jedan video o izradi projekta Frog. Posljednjih 7-8 dana kako se nismo vidjeli, izdešavalo se mnogo stvari. Napokon sam završio finalni izgled projekta, to jest dao sam taj neki finalni dizajn i oformio sam sve fajlove potrebno za izradu. Vi sad upravo gledate na snimcima koji idu u ovom momentu. Ljudi koji već godinama sarađujem sa njima, tako da sve je opšte poznato. Čelik ćemo raditi kod Saleta na laserskoj mašini u CAD stilu, radit ćemo kod Miše aluminijumske elemente koji se rade na glodalu i ovog puta 3D Republika izlazi u susret sa elementima izrađenim od plastike. Pokušao sam da sve ovo lepo sklopim, da to čini jedan lep dizajn, nadam se da vam se on dopada. Kao što vidite na dizajnu napravio sam i kompletnu bočnu stranu iz razloga da bi se videla strujna letva Seasonic napajanja. Nije mi bilo milo da sečem postojeću stranicu, bilo mi je mnogo lakše i pravo da vam kažem izazovnije da napravim identičnu stranicu samo sa otvorom za napajanje. Tako da i ona sledi u ovom paketu izrada i mogu vam reći da su fajlovi svi već poslati ljudima i neki su čak i izrađeni. Tako da bacamo se odmah u akciju, odlazak u CAD stil i izrada, to jest izrada je već urađena, ali savijanje elementa, to jest cijelog frejma od čelika 4 mm koji će nositi ovo kućište u položaju koji sam zadao. Idemo u akciju. Dobro jutro ljudi, lepo jutro, subotnje jutro, a ja evo hitam u CAD stil. Idem da pokupim delove od 4 mm čelika za Frog projekat. Znači evo, lep je dan, što je najbitnije, i idemo u stvaranja nova. Evo uključenje na glavni put. Uglavnom, elementi koje sam pripremio su izrađeni, treba da se saviju, tako da nećete imati prilike da vidite kako se to sve reže na novoj Vistronic laser mašini kod Saleta, ali u CAD stilu, ali definitivno ćete vidjeti malo savijanja. Ja sam ponovo tu i alat i sve što je potrebno da obeležim gde ćemo udarati, gde će biti udarci za savijanje i koji su sve uglovi, da se isprati ta kontura celog frejma i stope, a posle toga idemo na plastifikaciju kod mesta krleta. Tako da eto, jedan vlog, uključujući i sve ono što sledi, a između ostalog to je da su stigli i cable mod kablovi specijalno napravljeni za ovaj projekat. Tako da idemo dalje u akciju. Sad dok prilazimo Pančevački most i idemo prema Borči preko Dunava, da vam kažem i da su delovi koje sam napravio u saradnji sa 3D Republikom izrađeni na 3D printerima. Zadovoljan sam kako je ispalo, oni su zaista profesionalci u svom poslu i to je fenomenalno. Tako da bukvalno će se sve u sledećih, nadam se, 10-ak dana sklopiti da bude prisutno, da bi moglo da se nastavi sa izradom projekta. Tako da sve tu polako pristiže, još uvijek čekam RAM memoriju i SSD od Patriot Viper kompanije, ali dobro, i to će stići. Planiram da modifikujem malo RAM memoriju, da se uklopi u CO mod, naravno i SSD SATA varijante također da izmodujem, da se uklopi, znači, u celokupan dizajn, ali o tom potom kad bude stiglo i kad budem predstavio sve to.
I kao što ste vidjeli, opet jedno lepo druženje i ljudi sa kojima već godinama sarađujem, tako da Čeda je tu pomogao oko savijanja, ja sam napravio neke greške, ali smo sve to ispravili i uspešno formirali taj kalup koji će to nositi. E sad, ljudi su također iz Tide Republike bili baš brzi i predusetljivi i gotovi su elementi, to jest ove kružne maske za ventilatore sa usmerivačima vazduha. Dvoumio sam se tu, pošto samo kućište na sebi ima neke kružne otvore, da li raditi kružne ili ovako i onake, jer odlučio sam se na ove staromodne i nekako meni najlepše grilove, da nazovem tako da sam se odlučio za taj rebrasti izgled i usmerivače vazduha koji ću moći u okviru aluminijumskih elemenata da pomeram u kom god hoću pravcu. Probao sam već da ofarbam neke od njih u boju aluminijuma, da to bude bukvalno stopljeno, ali još uvek nisam definisao da li ću i frame i sve ostalo farbati u neku specijalnu boju, na primjer narandžasta perla, kao što su automobili, onako neka zlatna, bež ili šta ti ja znam, ali za sada je to sve u razmatranjima, ali mislim da ćemo ići na klasičnu crnu sa aluminijumskim detaljima, gde će narandžasta biti samo u nekim tragovima, na nekim određenim elementima. Za sad to još uvek nisam rešio, ali se dvoumim, da kažem onako poprilično, tako da hvala još jedan put Tide Republici na pomoći, sarađivat ćemo i u budući, zaista sam zadovoljan kako su ovo odradili. A imam još jednu lepu vest. U petak su stigli i kablovi od Cable Modsa, zaista veliko hvala, zaista brza isporuka, svega je 8 dana trebalo, kako smo sve rešili, izabrali pattern i sve ostalo da stignu kod mene u Srbiju, zaista premium izgled, zaista je sve kako sam zamislio, da tako kažem. Oni izvorno ne izrađuju za Connect napajanje od Seasonica kablove, ja sam uzeo drugo napajanje, pa pretpostavljam da će oni apsolutno odgovarati, zato što su konektori identični. Od ponedeljka ću proveriti kompletan pin-out, samo da budem siguran, jer ovo je dobar način saradnje sa Cable Modsom, gde ću im ja ukazati, ako postoji sličnost, da to mogu da rade i u buduće za Connect napajanje. Znači oni ovo nemaju u portfoliju, ovo su, da kažemo, custom kablovi koje ću ja možda prilagoditi, ali sve ćemo to gledati u narednoj emisiji. Vi sad uživate u snimcima kablova, ja sam sve to malo aranžirao, želim da prikažem naravno prezentu u najboljem svetlu, ali bez imalo pristrasnosti ili bilo čega drugog, zaista sve što su ljudi poslao, uključujući kompletan hardware, je zaista vrhunski, kao i kablovi koji su zaista na vrhunskom nivou. I ljudi, bio je još jedan video vezano za izradu projekta Frog, nadam se da vam se dopada, vidimo se uskoro sa novim detaljima vezano za celu ovu izradu, čim budem plastificirao i čim budem sad ovo počeo da sklapam, vi ćete imati prilike da vidite sve to u nekom time-lapsu, a nešto i uživo, da biste bili možda brže informisani, zapratite na Instagramu i na Facebooku, tamo umem češće da kačim fotografije nego što su video, tako da eto, ako vam se dopada, like, subscribe i dođite na naše društvene mreže, a mi se vidimo u narednom videu i hvala vam puno što pratite. Ćao!